Bio mi je problem prvi put, to sam iz glave. Onda sam ovo sve morao, kužiš, radit veliko, znaš, da mogu kasnije pomicati radi težišta, jer to niko ne zna. Tu nemaš težište, dobija nešto po prilici i onda robi. Onda sam još jedan odmah napravio, znaš, koji je drito, znaš, sada, ovo je uže, ovo je, znaš, manje, ovo je manje. On mi to staje na šetu, sam da li? Da, ima tako profil. Znaju, znaju. Deka, mene, sve na kraju ona bi se stigla. Imaš možda minut? Da ga probamo. Da ti prebaci ovo. Jeste da se probamo. Čekaj, ja trebam tamicu da ti je. Ne, samo... Ma ne, odmah, taj srećan idemo, ne možemo dva put probavamo. Ako radi, idemo. Jesi baterije ovdje? Ajde, odmah gabo, sve, nema šta poloba. Daj mi liđe, ajde. Ti samo ja djelim. Kako ti to Ameri, evo? Ajde ti. Kad se ušeno i znam kako treba, povući ga na let, ali na ručno na let i jebe. A? Jesi uključio vrijeme? Jesam, da, mislim da.